Sa nama je kapiten Slobode Amar Beganović. Amare, sjajna utakmica 2-2, na kraju pobod jednoj i drugoj ekipi. Kako si ti vidio susret? Pa mislim da smo igrali korektnije od Širokog, jako Široki, vidimo smo kakva ekipa, čvrsta, jaka. Pa će igrat futbal kao i mi isto, mislim da smo zaslužili više od jednog boda. Šteta velika što nismo stvarili, tako da idemo dalje da se borimo i idemo da igramo naravno futbal kao što je do sad, vidi se da je to neka nova sloboda, tako dobro da imaš ponavljača par. Sja, iduće kolo, teško gostovanje, Sarajevo. Pa dobro Sarajevo, ko Sarajevo, možda najbolja ekipa u državi, pa idemo i gore da igramo futbal, tako ne bojimo se nikog, pa vidjet ćemo što bude. Ništa, hvala i mnogo sreće. Hvala.